Ćao drugari, dobrodošli svi u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas sam odlučila da vam snimam jedan dan sa mnom. E sad ovako, ja sam ustala pre nekih sat vremena i vidite da sam se sredila, ali se nisam obukla i nisam doručkovala jer iskreno, kao što već znate, ja uopšte ne volim da doručkujem čim ustanem. Tako da ja sam onako malo blejala, da kažem, na Instagramu i gledala sam neke od vaših edita, odnosno od edita fanpage stranica i lajkovala sam. Iskreno da vam kažem, editi su prelepi i znam da imam milion pitanja kada će da bude taj video gdje ću ja da reagujem na vaše fanpage stranice i na vaše edite. E pa da vam kažem, budite strpljivi jer će taj video da izađe veoma uskoro. Tako da ja sam odlučila da vam danas snimam jedan dan sa vam, kao što već znate, ali ja ću da radim sve one uobičajene stvari koje sam radila pre ovog karantina i koje sam radila pre dva mjeseca. Želim da uradim jeste da odem da kupim sebi nešto od stvarčica. Mislim, ja sam ja poručivala preko interneta neke stvari, ali sada želim da odem onako u neku radnju da izaberem stvarčice, kao što već znate. Također, želim da odem do frizera, ali pošto nisam zakazala termin, ne znam da li će imati mesta, pa nisam sigurna da li ću baš ići u ovom videu kod frizera, to jest danas. I ono što najviše želim da uradim, pošto dugo nisam vozila biciklu, danas želim da vozim biciklu ukoliko me vreme ne spreči. Mislim, sada sije sunce, toplo je, ali malo pre padala neka kišica, tako da ne znam. Ali prvo što treba da uradim jeste da se obučem, tako da idemo do mog ormara da izaberemo šta ću ja danas obući. I evo, inače da vam kažem, ja sam mnogo neodlučna, tako da ne znam koliko ću da biram šta ću da obučem. Ovde, jao, čekajte sad, pa ja ne znam. Odvojit ću par stvarčice pa ću da imam ono što mi najviše bude odgovaralo. Evo recimo možda majčica, ja ću da odvojim ovde. Čekajte, evo možda, pa ne znam, možda ako ne budem ništa nosila prijeko, može i ovo, vidjet ću. I možda ova Hello Kitty možda mi ide iz neke farmerke, pa ću da vidim. A gore, uz ovom davu majčicu može da mi možda ide ova trenerka, neću da odvojim. I da, farmerke koje mi se sviđaju, koje sam sad htjela baš da obučem, znači razmišljala sam, nisu ove, čekajte. Nisu ove, ove su, njih, one mogu da idu s tu majčicu i čekajte, možda može da mi ide ova siva trenerka, pa da vidimo šta ću da izaberem. Da provam prvo ovo. Evo, ova kombinacija jeste za vožnju bicikla za svaki dan opuštena je, ali je malo više gužvova kao što možete da vidite, a nemam nikog kuće ko može da mi ispegla, a iskreno mene mrzi, tako da idemo na sljedeću kombinaciju. Ova kombinacija sasvim ok, ali opet je gužvavo i moram barem malo da ispeglam, tako da gledajte, Brkić nađu kako pegla stvari. Idemo! Popeglam. I kao što sam već rekla da sam ja mnogo neodlučna, ipak sam se predomislila i u poslednjem trenutku odlučila da ipak obučem ovu Hello Kitty majicu i one farmerke moje pocepane koje ja mislim da već znate. Iskreno to obožavam da nosim, tako da ću to danas obući kao neku opuštenu kombinaciju, ali ipak idem da ispeglam ovu majicu jer je isto gužvava, tako da gledajte. Pišite u komentarima da li vi znate da peglate i da li sami peglate stvari ili vam neko od roditelja pegla. Dobro, evo, završila sam, ispeglala sam, tako da idem sada da se obučem i onda da doručkujem i idemo napolje.
Jao i drugari, pogledajte kako mi je mama lepo ostavila ovu porukicu i doručak, piše obavezno doručku, ljubite mama, evo mama ljubim i ja tebe. Inače ovo mi je zakačeno na frižideru, tako da taman super spremila mi je doručak, ostavila mi je sve i ne moram ništa da radim više sama, a s obzirom da sam peglala, znači super. I moram da vam kažem da sam ja mnogo gladnjala, tako da sada ću da doručkujem i pozvala sam tatu da mi spremi bicikl, odnosno da je izvadi iz podruma. Pa onda idemo da zajedno vozimo biciklo, naravno ako nam vreme ne pokvari nešto, ali da, mnogo sam gladna i da doručujem. I evo drugari, završila sam doručak. Sad idemo da vozimo biciklu, ali pre toga da još malo odgovorim neke poruke na telefonu i onda idemo na vožnju bicikle. Ali sad imam jedan jako snimljiv put, to je na jedan jako dobar put za vožnju, tako da gledajte. Bukvalno sam se toliko uželela bicikla, nisam je mnogo dugo vozila. Ćao! Evo sad smo vidjeli moje drugarice. Mi vozimo trenutno biciklu. Evo to su moje drugarice. Ćao! Ali ja moram da idem desnom stranom, ali kočim prednjom kočnicom. Tako da ako budem preletala napred, preletala sam, samo ti to vam kažem. A drugo, ne mogu da kočim zadnjom jer se držim telefon u desnoj ruci i trenutno idu kola, tako da stanite do kola. Do kola. I evo. Dobro, sad sam izašla na ovaj put. Idemo sada malo brže, ovdje ide jedan zalet. Završila sam vožnju bicikle, vozila sam nekih 2 sata, baš sam se umorila, tako da sad idem u jedan butik gde uvek nađem nešto zanimljivo, pa da vidimo da li će i ovaj put biti zanimljivih stvarčica. Idemo! Evo, stigli smo u ovaj butik, vidim da im je stiglo dosta nove garderobe, pa hajde da vidimo da li ima nešto zanimljivo za mene. Dobar dan! Ćao, Nadja, opet je kod nas. Da, evo, došla sam posle dužeg vremena da vidim nešto za mene, šta imate. Ima svašta, nešto novo je stiglo, slobodno pogledaj. Važi. A, je li imate neku trenerku, baš mi trebala? Imam, dobro. Ajde. Jao, baš je lepa, ima samo ovoj boji? Samo to. Lepa je, dobro, to mogu da probam. Probat ću joj samo da vidim šta još imam. I drugari, uzela sam par nekih stvarčica, tako da idemo da isprobamo i da zajedno vidimo kako mi stoji. Evo, pogledajte, sviđa mi se kako mi stoje ova trenerka, jako je lepa. Vidjet ću da li ću da uzmem, tako da idemo da probamo sljedeću kombinaciju. Evo, drugari, završavam i mislim da je ovo kombinacija koju ću da kupim. Evo, drugari, odabrala sam ovu trenerku i još svašta nešto. Da pogledam kako mi stoji. Sviđa mi se, tako da sad idemo do frizera da vidimo da li je slobodan, da li može da me istrenira i sredi. Hvala još jednom, vidimo se. Hvala, Nadja, vidimo se. Ćao! I upravo sam bila kod frizera i prevelika je gužva, tako da sam zakazala slobodan termin za sutra. Također kupila sam nešto od brze hrane jer mi to također dosta nedostaje, a nemam vremena da idem kući da ručam zato što sam trebala da se nađem sa društvom pre 15 minuta, a oni me non stop zovu, tako da kada budem pojela pizzu, idem da se nađem sa njima na igralištu. I evo, upravo
sam stigla na igralište, sada ću tamo da provedem malo vremena. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se svidio, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa. I obavezno me zapratite na mom Instagram profilu. A mi se uskoro vidimo opet. Volim vas. Ćao!